rečenica. Počet će svoj govor malo, rekao bih, atipično. Pomalo neobično, ali ću vam kasnije pokušati da objasnim. Zašto ćete sada čuti nameni govor Majora Gavrilovića, održao 1915. godine, kada je u smrt poveo neku srpsku decu, da bi branili obraz i čast predstavnice. Ono prilike ide ovako. Junaci, tačno u 3 časa neprijatelja treba razbiti vašim silnim junaštvom, razneti vašim bombama i bajonetima. Obraz Beograda, naše prestonice, mora biti svetao. Vojnici, junaci, vrhovna komanda izbrisala je naš puk iz brojnog stanja. Naš puk je žrtvovan za čast Beograda i otadžbine. Vi nemate, dakle, da brinete za živote vaše, oni više ne postoje. Zato napred u slavu za kralja i otadžbinu. Živeo kralj, živeo Beograd. Godinama je ovaj fantastični govor osakaćen, predavan, između ostalog na Fakultetu dramskih umetnosti. To zašto je izbegnut kralj, pretpostavljam da u tom govoru kojim su studenti glume polagali dikciju, to pretpostavljam da nije teško odgonetnuti. Ali zašto je iz ovog govora vrlo često izbacivana ova fantastična poetička rečenica o obrazu i časti prestonice, o tome mi sad treba da progovorimo. Dakle, Gavrilović je bio pred neka 2 proređena voda. Na Beograd su padale bombe upravo odavde gde mi sedimo. U ta 2 proređena voda bilo je nešto malo Sremaca, dobrovoljaca, što mene naročito čini srećnim, a onda su u tom strašnom jurišu izginuli svi do poslednjeg, osim Majora Gavrilovića. Ima li veće antičke kazne od činjenice da kad održite takav govor i tražite smrt na čelu svojih dečaka, svojih sinova, i metaforički i bukvalno, dakle i metaforički i bukvalno, vi ostanete u životu. Ovo govorim zato što prosto mislim da je neophodno i dragoceno da shvatimo poziciju prestonice na način na koji se ona nekad kao metafora doživljavala kod Srba i da shvatimo poziciju naše prestonice danas. Beograd je danas, dragi prijatelji, čini mi se i nažalost najmanje svetlog obraza i najmanje srpske prestonice, sa posebnim logičkim akcentom na ono srpske. Hoće li on to ponovo biti i postati, u najvećem slučaju ne zavisi, nažalost, od nas. Ali to nas ne oslobađa odgovornosti da učinimo sve da on što pre postane upravo ono o čemu je govorio Major Gavrilović. Neću govoriti o statističkim parametrima koji su dakako dragoceni. Neću govoriti da, nažalost i na nesreću, svaki 3. glas ovog trenutka živi u Beogradu. Neću citirati ni Acu Popovića, ni Branu Crnčevića, koji su se godinama otimali oko toga ko je autor aforizma da ćemo u komunizmu svi živeti u Beogradu. Ali ću govoriti o tom posebnom mestu Beograda u srcu svih Srba i svih građana Srbije, jer gotovo da nema porodice u Srbiji u kojoj neki značajniji period, duži ili kraći u svom životu nije proveo u Beogradu. Bilo da se u njemu školovao, bilo da se u njemu lečio, bilo da u njemu služio vojsku. U najvećem broju slučajeva, dakle, Beograd je imao tu kosmopolitsku širinu i prihvatao nas sve koji dođemo u njega onog trenutka kad stresemo zavičajnu prašinu sa opanaka na vrhu Balkanske ulice, tog trenutka smo postajali Beograđani. Danas Beograd, nažalost, te osobine polako gubi. Beograd danas mora biti vraćen na ono emocionalno mesto kojemu je pripadao, koje je dakle pripadao i koje mu pripada u trenutku kad Major Gavrilović drži ovaj govor. Zato mislim da se princip vlastite odgovornosti, svest o vlastitoj drugačijosti, o vlastitom kvalitetu
mora podići kao osnovni parametar ove stranke. Ja sam, dragi prijatelji, duboko ubeđen i u to tvrdo verujem da boljih od nas nema. Srbija nema nikog osim nas. Ovog trenutka ću izbeći analizu političke mape Srbije, zato što želim da ostanem u domenu pristojnosti, zato što mislim da ova stranka treba da ostane sa tim obolom građanskog dostojanstva koje vi sa svojim lepim i pametnim licima dajete. Dozvolite mi da onda ovaj govor završim sa idejom i sa mišlju da će Demokratska stranka Srbije uskoro učiniti sve da Beograd ponovo bude ponos nacije, da Beograd bude vraćen na ono ne samo geografsko, ne samo ono administrativno, nego i na ono emocionalno mesto koje mu s razlogom pripada u duši svakog Srbina i svakog građana Srbije. Hvala vam lepo. Pozvan sam danas da vas pozdravim. Bilo bi mi u stvari najlakše da vam kažem samo zdravo i da siđem na svega. Još lakše bi mi bilo da kažem nemam reči pa da siđem. Ali pretpostavljam da ste me zvali zbog toga da bi čuli od mene nešto što mislim da bi trebalo da bude poruka za vas, neka vrsta poklona. Setio sam se ove priče i mislim da je primerena na skupu. Deda i unuk čuvaju bostan i deda priča unuku uz vatru kako u svakom čoveku žive dva vuka, jedan je crn, jedan beo. I oni se neprekidno bore u čoveku. Ovaj crni vuk je zlo, neprijateljstvo, mržnja, pakost. A ovaj beli vuk je ono što je uličenje dobra, poštenja. Unuk sluša i pita dedu, a je li u meni žive dva vuka? Taj crni i beli, jer se i u meni bore? Kaže, da, po svakom čoveku. A koji će vuk kod mene da pobedi? Onaj sine koga budeš hranio. E pa tako i vi hranite ovog belog vuka. Izbegavajte ovog crnog. Ovo shvatite kao moj poklon vama. Poklon mora da bude redak i jeftin. Sve drugo je podilaženje. To vam je kao sa ženama. Žena treba da bude retka i jeftina. Sve drugo je poslovna pratica.